Kada govorimo o prevenciji sportskih povreda, moramo napomenuti da, uprkos velikim željama, većina ljudi koji se priprema za polumaraton ili maraton ipak doživi neku povredu i mora da napravi neku pauzu u trčanju ili neku promenu trenažnog režima da bi se od te povrede oporavila. Jako je važno da se pridržavamo nekih osnovnih principa kako bi sprečili nastanak povreda i prvi i najvažniji korak jeste da ne preterujemo. Sve što treba da radimo jeste da postepeno povećamo naš intenzitet opterećenja. Kada kažemo intenzitet opterećenja, to se ne misli se samo na pređenu distancu, već i na učestalost treniranja, na brzinu trčanja, jer je vrlo dobro poznato da većina trkačkih povreda nastaje zbog preopterećenja, zato što se nešto radi previše, prebrzo ili prerano. Pored trčanja i treniranja u teretani, veoma je važno redovno i dovoljno spavati, zdravo se hraniti i naravno biti na svežem vazduhu, tako da dođite i vi u ovu maratonsku šumu da vidite kako čovek može lepo da provede dan u prirodi u gradu u kome živimo. Šta raditi ako do povrede ipak dođe? Prva i najvažnija stvar, nemojte se mnogo uplašiti, ne znači da odmah treba da stanete sa trčanjem. To mirovanje, kada se desi bilo kakva vrsta povrede, jeste neka stara škola koja je međuvremenu prevaziđena. Ono što uvek savjetujemo jeste modifikacija opterećenja. Šta znači modifikacija opterećenja? Modifikacija opterećenja znači da smanjite opterećenje do onog nivoa do koga ono ne provocira bol. Znači, probajte da vašu neku trkačku distancu ili brzinu trčanja ili učestalost trčanja prilagodite vašim mogućnostima. Probajte da trčite, a da vas ne boli. Ukoliko je to moguće, nastavite da trčite na taj način, znači tako što ste smanjili opterećenje, i onda, kako vidite da se oporavljate, opet ga polako i postepeno povećavajte. Ukoliko pak ne možete tom modifikacijom opterećenja, odnosno smanjenjem opterećenja, da izbegnete bol, morate napraviti neku kratkotrajnu pauzu u trčanju. U tom trenutku pređite na neku drugu aktivnost da ne biste izgubili vašu kondiciju, kao što je lagana vožnja bicikla, plivanje itd. I ono što bih uvek napomenula, da ako vidite da ne možete sami da rešite taj svoj bol ledom, malo da kažem smanjenjem opterećenja, promenom aktivnosti, morate se javiti lekaru. Kada govorimo o svemu što je važno vezano za trčanje, nikada nije na odmet napomenuti važnost ishrane. Bitno je da jedemo zdravo, da spavamo dovoljno. Važno je napomenuti značaj vitamina D za trkače. Dovoljne vrednosti vitamina D su veoma važne za naše koštano zdravlje i poznato je da vitamin D, jednako kao i za magnezijum kao važan mineral, da većina ljudi boluje od sniženih vrednosti ovog vitamina i ovog minerala koji imaju brojne funkcije za imunitet, mišiće i uopšte naše koštano zdravlje. Kada govorimo o vitaminu D, mi znamo da se on ne može dovoljno sintetisati da bi ga imali za celu godinu i da je neophodno da se izložimo suncu tokom meseci kada sunce ima, znači od ranog proleća do kasne jeseni. Trčite kada ima sunca, izlažite se u suncu, pokušajte da trčite tako što ćete izložiti vaše telo suncu da bi mogli da sintetišemo dovoljno vitamina. Vrednosti vitamina D, ukoliko sumnjate da imate niske vrednosti, uvek možete proveriti i nadoknaditi ih putem suplemenata. Kada je u pitanju i sam magnezijum, veoma je važan za trkače. Poznato je da trkači imaju veće potrebe za ovim mineralom od drugih populacija. I zato unosite hranu koju u sebi sadrži dovoljno magnezijuma i ukoliko brinete da li ga imate ili ne unosite dovoljno magnezijuma putem hrane, uvek su tu suplementi kako za magnezijum, tako i za vitamin D. Jedite zdravo, spavajte, dišite duboko i sunčajte se. Posvećeni ljudima, verni zdravlju i na Beogradskom maratonu.